Ajmo Stefane! Ajmo Stefo! Ajde, damo sad gas, ajde! Bravo Stefo, ajde, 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 ajde! Bravo, bravo! Ajde, mo! Sjaj! Narode, dobio sam pištke u odnešnim bojama. Da mi i dragi, i da mi i dragi, na ramenu spava. Da ga više zaboli rana. Da mi dragi, i dragi.
ostavite uđe, ja tu. Igor Peha, još se dođe neka. Još 12 minuta. Ako treba da se uđe, samo ti vidite. Znam neke ovdje moki koji se dalje učiniti sve. Ispit, a to je osim sportu i okruženju. Želim vam bezbedan povratak kući, obavezano što porodičnim, što poslovnim i nadam se da ćemo zajedno biti na nekom drugom zadatku, osim da se igramo, a to je ono što nam sledi ove godine, da povećamo broj zaposlenih kako i kako moguće da podelimo taj teret posla. Želim vam, dakle, uspeh, lep godišnji, uspeh u radu, bezbedan povratak kući. Nije bilo primedbi, hvala vam na tome, mislim da je bilo odlično sve. Ako je neko imao velika očekivanja, mnogo se razočarao. Dakle, ukoliko mnogo očekujete od drugih, želim vam da prvo mnogo očekujete od sebe. Zahvaljujem se pre svega svom Republičkom odboru na organizaciji. Ja se uvek odborim da dođem na igre, ovdje oni rade. I naravno zahvaljujem se hotelu, svima koji su dali svoj doprinos da naše igre budu ovakve kakve jesu. Zahvaljujem se bendu koji je svako večer uložio trud da vama ovdje bude dobro. Romanu poručujem da prestane da bude prvi, ovo je 5. put, molim vas iz Smedereva pustite malo druge, oladite malo, neka drugi pobeđuju. Tako da, još jednom zahvaljujem se zaista na ukazanom poverenju, nadam se da ćemo se videti sledeće godine, godina prođe brzo. Kao što sam rekla, želim vam da se vratite bezbedno i sigurno svojim kućama. Zatvaram 18. sportske susrete i hvala vam još jednom što ste takvi kakvi jeste.
mi došla u najkraće vreme, zovno pošalji u drage pomene, neka me odvedu